Veliki pozdrav, dobri ljudi. Dobrodošli na još jedan YouTube video, gdje će biti vrlo kratko, znači objašnjene neke stvari. Ja najprije želim da vam pokažem kako rade trade ideje, dakle trade ideje sa naše platforme. A ujedno i hoću pokažem, pošto ste mi dosta vas pisali, za zlato. Kako ja radim zlato, kako trgujem na zlatu i te stvari. Ali pre nego što krenem na zlato, to će biti pred kraj videa, ću vam pokazati kako su prošle određene te ideje, znači koje smo ja i moj kolega edukator Danilo dali u prethodne nedelji. Dakle, prethodna nedelja je bila, dakle, od 20. do 25. Znači, to je to. I sad ćemo otići, znači, u trade ideje. Ovo su analize. Znači, ovo su analize koje se prate, a poseban odeljak su trade ideje, odnosno mesto gdje se izbacuju spremne, skoro gotove trade ideje za akciju. Tako da ćemo ovdje uzeti, evo vidite datum, ovdje je 23. Dakle, početak nedelje. Ajde, možemo i ovaj, kad smo već tu, znači 17.3. otvorite ovako trade ideju i pogledajte, znači, pogledate koji je par, da je britanska funta, japanski jen, da je na 30 minuta. Znači, posle ovog candla dat entry, da možemo ući, odete na chart, GBP, JPY, pronađete sami sebi, znači 17. Evo ga, 17, pogledajte dole u dnu, znači piše 17.3. datum, odete na pola sata i pogledajte, znači da je Danilova, to je Danilova trade ideja bila, da nakon ovog candla uđete u prodaju. Odnosno da naša ekipa uđe u prodaju i išli biste u minus nekih 13-14 pipova, a onda u profit 33. Da bismo se razumeli da li bi nekad bio stop loss ili ne, znači kod nas je pravilo da uvek nakon entrija ide 30 pipova gore, 30 pipova dole. Znači ja sam ovdje to ovako zapamtio kao prva pozicija i to izgleda ovako. Znači uvek, skoro je nebitno šta se trguje, znači ali skoro je uvek 30 pipova stop loss i 30 pipova take profit kao prva pozicija, a druga pozicija, jer ja radim twin trade, znači druga pozicija je samo 30 pipova stop loss bez take profita, jer želim da pomeranjem stop lossa pratim cenu kako ide nizbrdo i da uhvatim ceo ovaj move. Znači 100, bilo je ukupno, znači potencijalno 135 pipova. To je naravno ogromno, znači 135 pipova je zaista puno pipova. I svaki ozbiljni trader se trudi da uhvati što veći broj pipova, jer zna da kada se pipovi množe sa lotovima, donosi što više para, je li tako? Sad, ako pogledate, znači, to je ajde, iz one prethodne nedelje, ali prethodne nedelje, ali iz baš prethodne nedelje imali smo jednu, dve, tri, četiri, pet spremnih trade ideja. Dakle, vidite sami, nije bilo pretjerano mnogo. Zašto? Zato što mi želimo da se fokusiramo na određene prilike, tražimo sjajne prilike. Naravno, moglo je bude trade ideja i mnogo više, 10, 15, ali ne bismo garantovali da od svih tih 10-15 većina bude, znači 90% da budu uspešni. Ja ću vam pokazati sada ovo, znači koje su trade ideje bile prošle nedelje, dakle 5 komada i 5 komada je bilo uspešno. Ok? 5 komada je bilo 5 od 5, što bi se reklo. I bolje je tako fokusirati se na što bolju i što lepšu priliku, ok, i skoro sigurno uzeti novac, jer primjenom našeg znanja i svih tih pretpostavki koje dajemo, trebalo bi da možemo uzeti ovaj novac. Bolje tako nego da sad ulazim u 50 tradeova u toku nedelje i onda da budem negde jedva malo u profitu ili možda u eventualno minusu, znači ko će ga znati. Tako da je to naš sistem rada i prilikom analize i prilikom trade ideja. Ovdje pogledajte, znači euro, britanska funta, trade ideja data na 15 minuta, odete na britansku funtu, euro, britanska funta i to pogledajte dole da je to bilo 20, znači evo vam datum ovdje, pardon, 20. mart, je li ovdje 20. mart,
Jeste, odete na 15 minuta i bacite pogled da je to u stvari zona bila nameštena ovako. Čini mi se, sad ćemo baciti pogled opet, da. I nakon ovog candla je bilo priče da se uđe u buy. E sad, opet kažem, jeste išao na dole, ali šta je poenta? Poenta je što mi uvek, šta god da trgujemo, imamo stop loss 30 pipova. Tako. Pogledajte, da li je naš stop loss dotaknut? No, ne, nije. Okay. Znači, jeste da smo čekali preko noći, ali prva pozicija je zatvorena sa 30 pipova i druga je bila potencijalno se hvati 87 ili ako bi neko hvatao i narednog dana, znači bilo bi to oko 113 pipova. Znači, ceo taj move, a pored toga što ste ovdje imali poziciju za buy, imali ste ovdje poziciju za buy, imali ste ovdje poziciju za buy. Okay? Ali ajmo da testiramo znači, sve naše trade ideje. Treća trade ideja, ovo sam ja dao, britanska funta, kanadski dolar na 1 sat. Bilo je potrebno samo sačekati se cena vrati do ovog nivoa i ući u buy. Okay? Znači, britanska funta CAD, 22. mart. Britanska funta CAD. Ovo ćemo izbrisati. To je ovdje bilo. Čak sam i u analizama dao, sad ću da vam pokažem, da li sam u analizama dao, moram da to proverim, detaljniju analizu toga para. A ne, to je bilo za euro ovdje. Dobro, ništa. Evo, pogledajte. To je taj deo i sada 22. jer vidite dole 22. mart. Imali ste break i retest vraćanje na zonu i bum, odlazak na gore. I da ste vi tu negde ušli u buy, a pored toga što vam ja, mislim, pored toga što ljudi daju, znači koordinate, pogledajte. Ja sam dao koordinate. Da samo prepišu telefon ili da se postavi recimo buy limit pozicija ili tako nešto. Znači prva pozicija udara na 30 pipova i potencijal još nekih 80 pipova da se hvata. To je treća trade ideja. Četvrta trade ideja, NZD USD. Okay. Isto bilo sačekati da se vrati na zonu i tu ući u buy. NZD USD, evo ga. Ovo je sad trenutno se dešava prodaja, ali ćemo za sada to skinuti kako bismo se posvetili videu. Zona je bila upravo ovdje. Jedan retest se desio ovdje, a naredna zona koja se nalazi znači na trade day, samo da vidimo. Da, tako je, ona je bila viša. Evo ga, break, retest, touch na zonu, bukvalno samo touch, boom, pogledajte. Pogledajte eksponencijalni rast, 90 pipova, 90 pipova. Ali i prethodno naravno je bio jedan retest ovdje mali, a ovo je poveći retest i odlično mesto za entry. Znači sama suština je break, retest i to je to. Znači ništa više. Audi CHF, znači australijski dolar, švajcarski franak. Bilo je 22. marta. Audi CHF, evo ga. Samo sekundu. 22. je ovdje. Znači zona je bila upravo ovdje, ovako postavljena. Imali smo break na dole, imali smo vraćanje i u tom trenutku je cena išla na dole. Međutim, sad ću vam pokazati, znači posle ovog candla ovdje, posle ove sviđice ovdje, data je trade ideja za prodaju. Ovako. I opet postavimo 30-30, znači totalno nebitno šta trgujemo, tako. Hop. I u tom trenutku sada, šta? Imali smo 30 pipova i mogućnost da se uhvati sve ovo od nekih 90 pipova sa drugom pozicijom. Zato je Twin Trade
Jako bitna stvar, jako bitna stvar kada ga masterirate i kada shvatite o čemu je reč. I posljednja ta ideja je USD CAD, američki dolar, kanadski dolar, sat vremena, znači takođe, ovo je bilo takođe 22. marta, taj 22. mart je bio dobar dan za trgovanje, ali kao što vidite ovdje je bila napomena da su vesti za USD CAD najavljene, to znači da pred tog vremena bi trebalo da izađemo iz trejda, znači da napustimo taj trade, zato što banke ulaze u tržište i to su ovo uradile, ali prethodno imali ste mogući entry u ovom delu, kako je data trade ideja, znači data trade ideja, i u tom trenutku entry i rast od nekih 40, nešto bilo, znači 30 pipa u prvoj poziciji i 44 pipa u drugoj poziciji, što je sasvim korektno. I onda kada eto, dođe tako napomena na platformi da su vesti najavljene od strane banke, će banka upasti na tržište, treba izaći iz tog trejda da bi ona odradila tu njenu manipulaciju, te njene stvari i onda posle toga gledati tržište šta se dalje odvija njemu. Dobro, sad ćemo zajedno proći zlato. Mislim da ću isto ovako raditi. Želim da vam pokažem, znači, još jedan put kako izgleda čuvena ta moja strategija, jeli, break i retest, znači koliko je zapravo jednostavna, ali isto toliko koliko je jednostavna je i komplikovana. Jer mnogi ljude, pored što buni tehnikalije, bune i način razmišljanja kada dođe do nje, pa onda ima strah od ulaska u trade, pa onda, ne znam, pohlepa se javlja, preterano rizikovanje itd. itd. Tako da ja ću vam sada pokazati, znači, evo gledajte, od zone do zone. Ja ću uveličati ako bude trebalo, ali ovo je ono što ja vidim. Tako da ćemo se na tome zadržati. Ajde sad ovaj deo da objasnim. Šta ja vidim? Znači ja zarobim jednostavno cenu unutar dve zone, znači jedna gornja, jedna donja, kao pod i plafon. I ja samo čekam napuštanje te zone, vraćanje na zonu i tu neke konformacije koje mi se daju da mi potvrđuju da želim da idem u pravom smeru, a to je na gore. I u tom trenutku tu negde gađam entry. 1. Ova ovde zona, vidite, probijena je, retestirana i na manjem time frame-u tražimo entry. Ta zona koja je napravljena znači na ovaj impuls odbijanje, napravljena je zona, break, odnosno proboj, vraćanje i mini retest, boom, proboj. Sada je ta zona probijena, sada su nove potencijalne šanse za ulazak u trade. Break, proboj, retest tačno na nju i ulazimo u trade. Opet break, evo kako se to kreće, ajde da možda ne vidite. Znači retest, proboj, retest, buy. Proboj, retest, buy. Proboj, retest, buy. I onda je sve ovo proboj, sve ovo je retest i ovo je pozicija za buy. I sad dok se kreće, znači evo vidite, imate nov proboj, pa novi retest i opet buy. I onda sve je ovo proboj i sve je ovo retest i onda buy, ali ovo je malo specifična situacija pa ću vam malo detaljnije objasniti. Znači, pogledajte, kad ide uptrend, vaš zadatak je samo da tražite ove niže, više dne od prethodnih i da samo tu hvatate entry. To znači da biste imali potencijal da uhvatite u jednom rastu sve ovo, zatim drugi trade, ovo ovde, treći trade, ovo četvrti trade, ovo ovde, peti trade, ovo ovde, šesti, ovo, tako, sve ovo, why not? I onda, znači, ako ne zatvarate poziciju zašto vam služi twin trade, znači twin trade je dobra stvar kad se zna koristiti, iz ove pozicije
vi dalje držite i hvatate sve ovo. I ove, ako je osigurano, naravno, ako je stop loss stavljen u profit, iz ove takođe, iz ove takođe, iz ove takođe, iz ove takođe, i hvatate i maksimizirate trend. Pogledajte, ovo odavde do ovde je 1840 pipova. 1840 pipova u 6 dana. 6 dana. Zlato jeste skupo i zlato jeste primamljivo zato što može doći do velike zarade jako, jako brzo, ali isto tako jako komplikovano jer može da vam sprži jako brzo nalog ukoliko ne vodite računa pravilnom riziku. Za zlato važe potpuno drugačija pravila kada je reč o risk managementu, ali strategija je skoro identična, znači ista, sve se isto koristi. Sad pogledajte zašto je ova situacija malo specifična. Vi vidite da se ovde desio rast, pa pad, ogroman, odnosno, ajde kažemo da je ovo bio ogroman proboj, ogroman retest i ogroman impuls. I onda bih ja kao trader propustio sve ove dane rasta, pada, da sačekam da bi tek ovde hvatao negde buy. Ne. Ja bih recimo iskoristio u ovom padu ovde da uhvatim i ja neki pip. Prva stvar, znači, je ovaj ovde level. Samo ćemo da promenimo boju. Gde je bio jednostavan break, retest, prodaja. I ja bi u tom trenutku toga dana 330 pipova i nešto uhvatio. I to bi bila, znači, pametnija igra nego samo čekati buy, a vi znate da do ovde kad se vrati, jer treba da testira ovu zonu ovde, treba da ide buy. Ali nećete ući u buy kako stane na tu zonu, jer prosto je nemoguće da odmah krene na gore, nego ćete biti malo pametniji, pa ćete postaviti i vi tu još jednu zonu, kao tako, i uhvatiti cenu u konsolidaciji i sad čekati break, retest i impuls na gore. 1, 2, bum. Kao tako. I onda hvatati sve ovo. Dalje, naravno, postojala je dalje. Znači, naravno, uvek postoji sledeća zona koja je testirana, sledeća, zatim ovde. I šta je cena radila? Ajde, ovo ćemo smanjiti malo. Cena je radila break, retest i odlazak na gore. Break, retest, odlazak na gore i onda neko spuštanje ponovo u tog dana. Međutim, opet break, opet retest, boom. Ujedno i proboj, retest, boom. I sad se desilo? Sada se desilo to da nakon ovog pokušaja da se probije naredni nivo koji se nalazi ovde, nije bio uspešan i onda je probio nadole i ja uvek kažem, cena uvek retestira poslednju zonu koju probije. Znači, probilo je do ovde, vratilo se i imali smo novi impuls u toku današnjeg dana. Znači, break, retest, boom. S tim što je ovo bilo za nas jako rano, dakle 2-3 sata ujutru, tako da bi bilo jako teško po balkanskom vremenu ovo ispratiti. Ok, ja se nadam da ste ovo razumeli, da je isto, mislim, kada naštimujete jedanput oko na tržište, više vama neće biti problem da hvatate impulse, da hvatate trejdove, ali dok se to ne desi, meni je recimo bilo potrebno skoro 3 godine da vežbam trading, da vežbam, nisam odustajao, naravno. I sada mogu tek da kažem da već jako lepo razumem trading i sve te stvari kako se kreću, tako da vas pozivam da se posvetite edukaciji, posvetite se sebi, ok, zato smo i stvorili ovako sjajnu platformu gde možete da pratite uživo edukaciju, gde možete komunicirati sa nama, pratiti naše trade ideje, imati mogućnost da gledate neke od najboljih videa gde su objašnjene stvari u detalje, znači u detalje. Tako da vas pozivam da ovo posetite, da mi se javite privatno, eventualno i da se čujemo i da govorimo sve vezano za edukaciju.
Svako dobro i sve najbolje.